Ćao ljudi, imali smo pitanje u komentarima i sada ćemo pokažemo kako se najlakše radi head tracking u Afteru. Idemo na video. Bacit ćemo video, evo imamo ovo sa ovog live-a. Smokevog napravimo novu kompoziciju. Izabrat ćemo jedan deo samo da pokažemo taj head tracking. Ovde negdje kad sam prešao u publiku, verovatno je bolje. Recimo da počnemo negde ovde, Command Shift D, Ctrl Shift D, obrišemo ovo. Ovde sam se pomerio, dobro, okej. Ajde, uradit ćemo kratko, čisto ovu rečenicu. Znači, nije idealan klip, ali, evo, do ovde. Posle toga kamera otišla gore i to se pogubilo, nema veze. Ono što sam mogao da uradim na koncertu, a nisam, jeste da upalim tracking na samoj kameri i onda bi to izgledalo još bolje, ali eto, nisam i sad imam materijal za ovaj video. Uradit ćemo samo ovaj kratak deo, možemo da ga postavimo na početak. Znači, sada imamo ovaj video, ovako izgleda. Lepo rodila je bašta. Sada ovde se smoke okreće u osi, to će biti malo zeznuto i loši kvalitet, ali ajde baš zato da pokažemo, mislim, verujem da i vi kad budete probali ovaj head tracking nemate neke idealne materijale, ali evo, tačno to nam i dobro radi. Naprimjer, ja bih krenuo iz ove neke pozicije da trackujem, sada ćemo to da uradimo. Idemo na window, ukoliko ne vidimo ovde tracker sa strane, idemo na window, tracker, i ovdje imamo nekoliko opcija, kameru, da stabilizujemo, motion da pratimo i ovdje ćemo objašnjavati, znači, stabilize motion, kliknemo dok je video selektovan i otvori nam se ovaj layer i imamo ovdje jedan mali tracker koji treba malo da povećamo i da ga postavimo na mesto koje hoćemo da trackujemo, u ovom slučaju negde ovde na glavi i ruci sa mikrofonom. Sada ovo zavisi od klipa do klipa, ali ja mislim da ovde negde gađamo u centar. I sada ništa, prosto imamo ovde Analyze segment, tu kliknemo Analyze forward, posle ćemo i backward i pustimo After Effects da uradi svoje. Ovaj deo prilično dobro prati, ok, ovde možemo na U da pogledamo gde su ti keyframe-ovi koje je After Effects generisao. Znači, šta je on uradio u suštini? Napravio keyframe-ove kompletnog pomera je ovo, kao što vidite na slici. Idemo sada da trackujemo unazad. Nadam se da će da ga isprati lepo. Vidite, čak i s obzirom da sam se ja tu dosta mrdo s kamerom, ovo je prilično dobro ispraćeno. Proverimo kako radi taj tracker. Meni je ovo sasvim dobro, znači pogotovo za društvene mreže ne moramo sada da težimo nekim idealnim uslovima. Kada smo zadovoljni trackovanjem, kliknut ćemo apply, x, y osu, ok, i da vidimo sad kako to izgleda. Ovo izgleda skroz cool. Sada ovo želimo da promenimo format na 9:16, idemo na Composition Settings, ovdje ćemo na 1080 puta 1920. Dobra stvar je što se snima u 4K, uvek je bolje snimati u 4K, da imamo prostora za ove zoomove i stvari. I sada prosto ceo video pomerimo, povećamo i centriramo kako želimo. Sad ovdje ćemo vjerojatno prilagoditi neke stvari, ajde da vidimo. Gornji deo nam se ovde odseca, ok, idemo malo gore, možda malo na levo, možemo upaliti motion blur i frame blending na drugu opciju, da dobijemo malo više smooth opciju. Još jedna fora kako da popunimo ove rupe, možemo otići na efektse i na tile, izabrat ćemo repetile, upalimo ga, izabrat ćemo tiling da bude unfold, što znači da ga razvije, da bi izgledalo najbolje, expand up, povećamo i evo dobili smo, to izgleda stvarno ok, zavisi naravno od videa, ali evo da vidite još jednom u detalje. Znači on ga produži tačno to što nam treba, malo se primećuje, ali nije loše, baš je ok, ne moramo ništa da diramo više. Pogledamo sad kako to izgleda. Baš je moćno, pogotovo u drugom delu gde se naginje dok repuje, baš izgleda strava.
to bi bilo to. Na ovaj način prosto, znači sa trackerom možete da ispratite ovu kretnju, da radite reformatiranje ili što god želite. Što je snimak bolji, to je tracking bolji, tako da zavisno od toga će vam se desiti, možda ćete morati, na primjer, position da negde pomerate malo, da usklađujete, ali uglavnom to bi bilo to. Pišite komentare i predloge šta bi mogli da objasnimo u nekom od sledećih videa. Za to vreme subscribeujte se i vidimo se.